to je posle isto tako mnogo godina ćemo konačno imati potpisan ovaj poseban kolektivni ugovor sa zaposlenim u javnim preduzećima, tako da na jedan način ćemo to pitanje rešiti, a isto tako su oformljene radne grupe koje pregovaraju sa predstavnici sindikata zaposlenih u javnim ustanovama i u obrazovanju, tako da se nadam da ćemo u sledećim mesecima, znači tamo u mart, april, potpisati ugovore i sa predstavnicima ovih sindikata, tako da ćemo kompletan sistem i ovde isto tako ustrojiti i dovesti u zakonske i propisane okvire.